Pozdravljaju svima. Znate, inače, ovih je dana veoma popularna drama, to jeste u zadnjih mjesec dana je veoma popularna drama na YouTube-u, kao što su svi primijetili, između Kralja, Braćale, Manimija i ostalih, oni žuti bugi. Danas ćemo praviti jednu reakciju, nisam baš najbolji u reakcijama, stvarno, niti imam baš ono nešto da iskažem, da se odvalim smjetku budala. Nema veze, ipak ćemo mi uraditi tu reakciju, zašto? Zato što hoću, zato što sam se petlja po mozgu cijelo vrijeme da tu uradim reakciju. Nadam se da me dobro čujete, da ne ja sad onoga... Tako da, ovaj diss track je na nekog youtubera, tako da zove se neki youtuber diss track BMS Pogibija. Bite My Life su ga napravili, tako da... Da ja sam reagujem na ovaj diss track zato što stvarno želim da čujem kako ovo zvuči. Yeah. Tako da, ja mislim da bi mogli početi. Idemo ovo, znači, povećati. I hajmo početi malo. Već vidim da će ovo biti jeba, znači buraz, ovo će biti pravo. Zadovića došao momak, misli da je građan. Vrati se u selo, u tokom ću te gađat. Ima mnogo od tebi, al neću da te patim. Oca ću ulaz u grad da naplatim. Džaba ti slava, nemaš ni dinara. Poslije ovog disa propadaš ko krivaja. Navija za želju, misliš da si lud. Pređi na sjever, samo brukaš kut. Te, sine. Znači, burazer ubio te je. Šta mu lik učini? Braćalska armija. Najjača. Čuo sam da kući pred ogledalom ti plakiš. Zovnem ti baraju, ubije te paki. Šta je ovo kume, ni tebi nije lako. S koje god strane svi te guze jako. S jedne strane vani mi te subovima cijepa. S druge strane Nedim s kompletom šlepa. Šta god da si bio, vjeruj više nisi. Možeš pokušat da nam vratiš, samo piši. Odmah da ti kažem, ne isplati se trudit. Lakše ti je svako jutro uplakan se budit. Što? Što mu lik reče, jezgas? Trudit. Lakše ti je svako jutro uplakan se budit. Najjači dio, znači... Uplakan se budit, pičko. Ima ovo načisto, ne treba mi bit. Vani mi ti završava karijeru koji je ovaj fit. Krenuo si na Braćalu, prodao se pičko. Misliš da si lud, brate, misliš da si kričko. Misliš da si... Misliš da si lud, brate, misliš da si kličko. Misliš da si mangup, kažeš, ne znaš s kim se kačiš. Posle ovog disa možeš da nam se nakačiš. Kim nek youtuber, braću, izdao zbog trebe. Zar stvarno misliš da će ono s tobom da se jebe? Zašto vlogera... Šta reče? Ček. What the... Jesam ja... Jebem te, vrčio. Jesam ja to dobro čuo? Uber, braću, izdao zbog trebe. Zar stvarno misliš da će ono s tobom da se jebe? Zašto vlogera ti glumić bolan, vrati se u selo. Primio si L, pristavljam ti jelo. Ne brini se neki, imat ćeš ti neke moći. Njive okopove, sve će ti na svoje doći. Nikad nećeš biti nivo od vanimi. Sad si u fazonu, subova give me. Prešu vas, ko Valentino Rossi. Iza njega svi ostali ste bossi. Iza njega ostala je samo magla. A to je razlog zašto je tvoja armija pala. Čekaj, buraz. Armija pala. Ubio ga. Shit, ukru sam par lajni. Nema veze, slušaj sad par zadnjih. Ne želi niko da sluša o tvojim jadima. Ni ovaj YouTube za te vidi, bavi se vas sladima. Još na 180 kanal stariji od mamuta. Ovim disom ti zakutam eksere od tabuta. Već te vidim kako mi u čošku plačeš. Reci usput Amri da ti promijeni gaće. Šta je, vidim da si poslije disa. Sine, jebote, znači... Ubio ga je sa ovim.
jebo ga je sa ovim što je sad rekao. Šta ljud, i ja bi, jer sad te vrati na pravi put. Najjača braćova. BMS, znači, Rijad Šabić i Ahmed Kucuk 11. Legende. Ovo stvarno... Šta reći na ovo, kralj? Ovo je fenomenalno ispalo. Šta braćale uradše ovo? Šta mu uradše, kralj? Šta mu uradše? Ublizga. Ne ubli, ubli ono, ubli. Nek su ga ubli, bo on uzeo s čakiju i izbol su ga. To smo uradili. Šta su mu sačinili, znači, braćalska armija? Sad ću ja se nafurati, jel mogu da... Repam. Animija. Pošto moći da vidiš ova silica vam gore palila, ja ne znam šta se dešava među nama. Ili me možda ovaj diss track opalio, pošto je brutalan bio. Znači, potražite na YouTube, neki YouTuber diss track, BMS, pogibija, tako da... Do sljedećeg klipa, nadam se da ste uživali, do sljedećeg klipa ostavite jedan like, share, subscribe na kanal, obavezno. Do sljedećeg klipa ostavite mi uvijek veseli i vidjamo se!